Nije su prostorije blizu. Novosti i sport. Dosadašnji levi bek Radničkog iz Kragujevca, od danas i levi bek Crvene zvezde, rođen 29. aprila 1900. Ljuba Nenadić, zet iz rukava šefa Prosinečkog. Pre 3 dana nam je rekao da je to njegov izbor za poziciju levog beka, pogotovo što na toj poziciji Nikola Petković ima odlične ruke da može da ide u slučaju dobre ponude. Naravno, Crvena zvezda ne može da ostane samo na jednom levom beku i šef je tražio da se Filipu Mladenoviću dovede konkurencije i odlučio da to bude Ljuba Nenadić. Vrlo brzo smo se dogovorili. Uslove transfera mislim da ste pogodili i već znate većina vas. Ja lično ne bih hteo da se mešam ono što je šefu posao oko kvaliteta, razloga zašto je on doveden u Zvezdu, pitaćete Robija. Samo hoću da kažem da je do dogovora i sa Radničkim i sa igračem došlo vrlo lako. Vrlo je važno i to što je jedan pravi zvezdaš kao što je legenda i Zvezdi Olimpijakosa Peđa Đorđević posredovao u ovom transferu i drago nam je da je Ljuba došao. Ljuba je u zrelim igračkim godinama i mislimo da će biti pravi dodatak našoj slučionici i našem klubu i mislimo da ima sve predispozicije da dobrim radom se nametne, a na šefu je da odluči ko će igrati na toj poziciji. Pa naravno da je svakom detetu želja da zaigra za Crvenu zvezdu. Meni se ta želja ispunila, ispala neočekivano i krajnje iznenada, sve se brzo desilo. Meni je drago zbog toga. Zvezda je veliki klub koji se bori za velike stvari kao što su trofeji i titule. Ja se nadam da ću svojim pristupom, svojim odnosom doprineti boljim i dobrim rezultatima Crvene zvezde. Naravno da godi činjenica da je sve ovo poteklo od trenera Roberta Prosinečkog. Meni će biti izuzetna čast da sarađujem sa jednom takvom živom legendom koja je imala iza sebe zavidnu igračku karijeru. Tako da ja se nadam da ću brzo naći zajednički jezik sa njim i da ćemo brzo se dogovoriti i nastaviti saradnju onako kako Zvezda zaslužuje. Moram da napomenem i da se zahvalim treneru Slavenku Kuzeljeviću koji je dosta toga učinio za moju karijeru. Dosta toga sam naučio od njega. Ja mu želim puno sreće u narednoj sezoni. Tako bi se isto zahvalio i fudbalskom klubu Radnički i želim im sve najbolje u daljem radu. Ljuba je imao i sportske sreće, broj 33 koji nosi u Radničkom, slobodan je u Crvenoj zvezdi. Hvala. Ovo je tvoje sad. To.